Ćao Sale, kaži mi na početku kako si? Jako dobro i uzbuđeno, za par minuta premijerno izvodim dve nove pesme sa albuma koji se zove Namerno. Prva pesma će biti Namerno, a druga pesma će biti Nemoj da me štediš. Za sat i 50 minuta nam izlazi album, sedmi studijski po redu. Šta misliš, kako sam? Sjajno. Verujem. Kome u životu kažeš i u kojoj situaciji nemoj da me štediš? Treneru teretani. Kad si počeo da treniraš, kako, koji je razlog? Po trenu mislim, bavim se sportom celog svog života, tako da ne treba vam razlog da se bavite sportom, treba vam samo dobra volja i da znate da uzdravam telo, zdrav duh. A ishrana? Pazi se na ishranu. Pazi se. Apsolutno na sve. Dobro, nedavno si predstavio novu pesmu i novi spot, kako si zadovoljan rezultatima? Pa jako sam srećan što su ljudi prihvatili tu pesmu, i za sada su kritike pozitivne, a čekam negde sada šta se desiti s albumom. Iskreno se nadam najbolje. Ti si već godinama prisutan na estradi i na javnoj sceni i pretpostavljam da si prošao kroz razne situacije. A koja je to jedna najbolja i jedna najgora situacija koju bi izdvojio? Pa najbolja situacija možda ova baš sada u kojoj se nalazim, a to je ovaj naš sedmi studijski album, negde sam dugo nismo izbacivali albume, pa nekako je sad vrlo, vrlo veliko uzbuđenje, a najgore kad sam pao, možda na bini, što se tiče posla. Što se desilo tada? Ništa, čovjek koji je radio monitoring mi je stavio monitor na pogrešnu stranu, gde ga nisam očekivao, pa sam krenuo na tu stranu i pao. Kako je publika reagovala? Smejali se, plakali se. Dobro, a kaži mi, s obzirom na to da si toliko godina na sceni, da li postoji neka situacija koja bi mogla da te navede na to da prestaneš da se baviš ovim poslom? Ne, nikad. Apsolutno ništa? No, apsolutno. Meni je bina igralište za mene. Sam jedno veliko dete, tako da ne bih se baš odbajao od ovog čega se bavim, šta bi Bog dao. Kako čuvaš to dete u sebi? Pa ne znam, tako sam rođen, čuvam ga tako što stvarno se trudim da živim u miru sa samim sobom i sa okolinom i da ne gledam tuđe posla i da se bavim isključivo i samo sobom i svojom porodicom. Tako da mislim da to negde reći za svakog čoveka koji želi da bude negde dobar sa samim sobom. Moram da se dotaknem i trenutne teme razvoda na estradi. S obzirom na to da si ti prošao kroz to, koja ti je nekako prva asocijacija na taj period i koji bi savjet dao nekome ko se trenutno nalazi u toj situaciji? Pa ja nisam neki dobar savjetodavac i meni je žao uvek kada vidim da se ljudi rastaju. To su teške i bolne stvari. Asocijacija na to, sad ne znam, osim da ti kažem da mi je žao. Kad čujem takve veste, zapravo uopšte. A s obzirom na to da si, nažalost, prošao kroz to, kakav bi savjet dao nekome ko trenutno prolazi? Pa nema tu savjeta, Lutko, tu svako mora sa sobom da se izbori onako kako mora da se izbori, na neki svoj način, da nađe svoj unutrašnji mir u svemu tome i da zapravo prvenstveno bude dobar i dalje suprug, da bude dobar otac ako imaju, ako taj bračni par ima decu i da nikada se u porodici ne odustaje nikada u životu. To su neke stvari koje moraju doveka da se poštuju i da se cene. Ti si primer toga, s obzirom na to da si sa bivšom suprugom i dalje u dobrim odnosima, ali znamo i da uživaš u novoj ljubavi. Sve, super. Kako se osjećaš? Jako lepo. Emotivno sam ispunjen. Odlično, hvala ti najlepše. Hvala ti.